ima najveću moć? Ozbiljno pitanje. Da. Ali je suština ovo, šta ima toliku moć da vaš svet okrene na obačke? I odgovor. Pudlice. A pudlice ima... Ne. Pudlice ne zna što... Možda je to priča muškaraca i žena. Tako... Pa sad ćemo oni... da istražimo da, i tu da. Temu. Da. Da, da li ovako reaguju i žene na poljubac ili samo ovaj gospodin retriever? E. Dama, Kojena i dobro nam došli. Dođite kod nas. Ćemo se poljubimo. Dobrodošli, izvolite. Hvala, bolje vas našli. Dobrodošao. Hvala, najlepše. Izvolite, sedite. Niko se ne vrti, ali da li je Adam doživeo Evu kao retriver ovu pudlicu? Pa ne znam šta da ti kažem. Nije baš tako u našoj predstavi. Da, postoji taj neki moment gde je možda slično, ali nije baš budalo. Ali vidiš, njemu ne smeta da bude budala, to je šmeker. Ne, pa naravno. Ljubo lepo, po ovom presliču. Pokazuje svoje osjećanje. Ali čekaj, da pitamo vas, kad je vas neko poljubio i da je ostavio ovakav utisak? Za tebe znamo, ti se oženio koliko dana posle Mene Danijela kako god da poljubi ostaje tako Ti se ovako vrtiš u ti si bila, znači, ti si bila retriver u ovom slučaju. Tako je, ja sam bila retriver. E, ali je plava, povuk. Tu i cijelo nedelje pričamo o tako nebeskim visinama. Jer nekako opravdano smatramo da imamo čime da se hvalimo. Da, to za slučaj da neko nije primetio i sad idemo na nebo. Opet idemo u nebeske visine. Da. Okay. Ali tamo smo sad zatekli ovaj, tebe. Mene. Te... Da je neke ovo sve Dobro, to je osjećaj sreće kad sletiš, ili tako upoznao si taj iskonski Vidio, osjećaj sreće? Vidio, ako bi me ovako cimnulo, ja sam umrla bi potpuno. A da li ovaj, taj osjećaj mira, spokoja i to, da li je taj osjećaj koju ste imali, na primjer, gde je bila predpremijera u Mladenovcu? Mladenovcu da, to je bila predpremijera. Predpremijera. Predpremijera Adama i Eve. E, pa Boga mi nije bilo spokojno. To je bilo spokojnije. Da. Anja, kakav je tebi bio pa, osjećaj? Ne, sad stvarno Stefan i ja se ovaj, toliko šalimo, onda smo pre neki dan pričali kao ajde više da se ne šalimo, tako da se ne volimo, stvarno će neko da pomisli. Ovaj, meni se toliko dopada kod njega njegova ludačka energija i mislim da se sjajno kačimo na sceni i da su to primetili i ljudi koji su nas gledali, tako da je ta predpremijera bila u Mladenovcu i toliko nam je značila da juče... Publici tako da uspeli smo da tako, probijemo to. Tako ima i ja u ovoj emisiji, ne znamo to što je nama smiješno, da li je I zabavno, da, i zanimljivo. Pa dobro, vas dve zaista, mislim, ne treba da sumete u svoj sud. Gađamo se i mi, ajde kažemo da ja bi se 80% bila jako zadovoljna. E sad, Anja, vaš... Nije ostavio poklon, E pa, bato, sutra poklon neke garderobe. Mora da bude, a buduće ovo je naklon. Za tu duševnu bolu. Sljedeći put, da. Anja, ti ste, zato nas Danilo. Da. Idemo mi sada do našeg Danila. On će u stvari da nas prošeta kroz Srbiju 19. i početka, recimo, 20. veka. I ako možemo da govorimo o trendu, da vidimo šta je tada bilo u trendu. Smeji se. Da kupi model. Ceo Priboj se smeje sad. Smeji se, ali kao muški kod. To se ne radi. To se javno ne radi. Ne, ja moju taštu volim i poštujem. Čuj, kako drugačije? Ne, beš, ali stvarno je, zvano imamo... Linama, ovo lišni su. Da. Ove, da li u senkama nad Balkanom, pošto isto je epoha, jesu to ti takvi strukići? Da, jo, kuku, meni zvijem. Ali odlična ti je ova slika, gledaj. Ko bi rekao da si... Nisam mogla ovaj da odgovorim samo na pitanje. Kakva je ekipa? Čoveč. Pri, kakva je ekipa? Šta je gluma učinio čoveka, da. Ovaj, pa ne... Pa dobro, tvoja uloga je nekako... Božanja, ovo je posljednji put da se ti vidio da jedeš nešto normalno. Nije podrazumevala stegnute haljine. Da, imali smo ovaj steg. Čekam drugu sezonu da vidim šta smo i kako radili. E pa dobro, možemo onda i da kažemo već krajem ove nedelje, od 8. novembra na EON-u, svi gledalci mogu da u stvari isprate celu drugu sezonu. Ako se odluče na opciju prvog srpskog binđa, to je da odmah gledaju sve epizode druge sezone. A mi koji volimo na tenane... Mi ćemo na tenane. Na tenane svakog ponedeljka. Izvini, kako se to zove? Binge. Ne, nisam znao. Da, izvedeno od prejedanja. Aha, dobro. Da, sad kao kako... Ne, okej, samo prvi put. Evo ti ga naslov u novinama, Maja se prejeda. Da. Koji su naslovi u novinama o vama ostavili, evo, Anja, da ti se nije dopao, da si htjela da se posveđaš sa... Novinarom. Sa novinama, da. Pokazala ko je kriv, sve će se na sudu rešiti i tako dalje. Ali naslovi su ostali. Dakle, istraga prođe i ostanu naslovi. Juče smo, između ostalog, baš o tome i... Znate kako, vaše pitanje je bilo koji... Toga smo svi svesni i potpuno je sumanuto, trošimo vreme na tako nešto. Ajde da idemo, baš kad smo kod naslova, ovaj bi naslov
glasio, održan, ti si bila, kako bi ne? Održana je jedna super žurka. E, dobro. Ja sam baš kreativna. Srećom ih ne pišem. Sinoć smo bili na proslavi 14. rođendana magazina Story, koja je okupila skoro sve zvezde naslovnih strana, nedeljnika o pozitivu. E sad, nas je zanimalo upravo ovo, Natašino, malo pređašnje pitanje, koje naslove o sebi oni pamte i da li veruju baš svemu što pročitaju u novinama? Igramo se, pobeđujemo za dečije SOS selo u Kraljevu, zahvaljujući SBB fondaciji. Danas osvajamo još 10.000 dinara sa Berimaki. Danas je sreda, to je... To će biti 30. 10 od prošle nedelje, 40. Evo, ja sam ovde zadužena za ovu tešku matematiku. E, dobro, spremili smo nešto posebno za Anju i Stefana, jel da? Da, to je ona igra ko je bolji. Imate tu... Inu, leđa o leđa. Dobro. Sećaš se kako smo igrali? A ti staneš ovde, evo ja ću da izrežiramo. Leđa u leđa. Tako je, leđa u leđa. Prašu pozitiranu trik pitanja. Ovo nije bilo fair. Ovo nije bilo fair. To ne bilo pitanje. Evo, vidi šta je fair. Gledaj šta je fair. Jesam pobedila? 10.000. Bravo. Pobedili ste oboje. Predivno. Pobedili ste oboje. E, a sad se lepo pomirite, da. I da nam kažete za kraj, za predstavu, datume, kad ljudi mogu da vas gledaju. Dakle, sutra je premijera. Već su karte otišle sve, prijateljima i tako da nema. Ali prvo sledeće igranje nam je 5. decembra i onda posle toga imamo... Ti sve. Da, da. Pa puno hvala, divno. I srećno na premijeri. Hvala puno. Hvala. Vi ostanite uz nas.